nego o njemu nizak na brzini, znači na brzini trčanja, mislim, maltene, evo, 7,5, ne ide preko, evo, na osmici tek je 113, mislim, kad kreće trčanje, ali sad već ode na 9, 126 i kako već na 9,5, vaš, vidiš, već mu raste, znači nema tu toleranciju kad krene da trči, ali da hoda sad, sam ti organizam kaže šta mu je, šta mu prija, te hoda i ovde može do preko sutra i ovo, da, sa ovim i vidiš kako ga isprovocirao gore ovo trčanje, znači, tako da, i tačno se vidi da si aerobac, znači on suštinski dugo koristi, znači, kiseonik, ali čim smo se izmotali oko anaerobije, gotovo, buć. Nije mogo da drži uopšte anaerobiju, oko jedinice smo tu negde završili, a on je već tad vikao, ne mogu više. Znači, dugo koristi kiseonik, ali kad uđe u anaerobiju, mislim, jednostavno, očigledno organizam ti nije baždaren da uopšte budeš u anaerobiji u tom kontekstu, znači da brže dole moraš da završavaš test.